Zdravo, sad ćemo da vam pokažemo kako da napravite lutkici haljinu bez da treba da šijete. Evo, uzeli smo Monster High lutkicu, operetu i sad ćemo da vidimo kako da je napravimo haljinu. Nju ćemo da sklonimo, uzeli smo jedno platno i otprilike ovako, uzet ćemo jedan tanjir ove veličine, otprilike toliko treba za njenu haljinu. I sa flomasterom ćemo otprilike da opcrtamo materijal da bi mogli da isečemo. Za Monster High lutku i barbiku otprilike ta veličina tanjira je sasvim dovoljna. Zatim uzimamo makaze i sad ćemo da isečemo. Trudimo se da bude precizno. Malo više materijala. Naravno, materijal treba da je malo elastičan. Sad ću da vam pokažem i zašto. Tako, ovo nam neće trebati i sad otprilike imamo krug. Materijal treba da je malo elastičan da može da se provuče kroz lutkicu. Evo ovako, sad ćemo mi to ovako da prepolovimo. Zatim, još jednom presavijemo i ovako namestimo. E sad, ovdje isečemo jednu malu rupicu i pogledamo sad otprilike koje te veličine. Možemo još malo, ali ne previše jer onda će da nam pada haljina. E, ovako, otprilike to je to. Pogledamo. E sad, stavimo lutkicu. Otprilike, to će biti izraz i sad ovdje i ovdje, ću pokažem ovdje, napravit ćemo dve male rupice za ruku. Tako, sa jedne strane i evo tu sa druge strane. Otprilike i to je to. E sad, treba će nam još jedan deo, ali možemo da isečemo ili da iskoristimo već neki kajš ako imamo od lutkice ili od materijala da napravimo i jednu onako duguljastu za zavezivanje. I da vidimo kako ćemo lutkicu da obučemo. Najbolje od dole navući haljinu. Tako, ruke spustimo. Navučemo. I sad kroz ove rupice provučemo rukice. Tako, jedna. Evo, prilike. Tako, prilike izgleda. I sad možemo polako da je zavežemo. Mi ćemo prvo sa ovim kako izgleda kad zavežemo haljinu. Darbijano, treba mi malo tvoja pomoć. Hoćeš li pridržati lutkicu? Hoću. Da vežemo. Tako.
ćemo da namestimo haljinu. Prilike to ovako izgleda bez šije. Vrlo lako, jednostavno i brzo. I ovako izgledaju haljinice koje smo napravili bez igle i konca. Pogledajte kako savršeno stoje našim lutkicama. Opereta i gigi mogu da idu na bal. Probajte i vi.